Visok holesterol ne boli. Čim ne boli, mnogi ga ne kontrolišu redovno, pa i ne znaju da ga imaju. Čuli ste sigurno nekada da je to vrlo ozbiljan faktor rizika. Zašto je tako? Od čega raste holesterol i može li se uopšte sprečiti? Pojasniće nam stručnjak, načelnica Institutu za kardiovaskularne bolesti Vojvodine, kardiolog dr. Dragoslava Živko-Šaponja. Dobro nam došli. Dobar dan. A sigurna sam da ne biste pomislili da kada je neko građen kao atleta može da ima vrlo visok holesterol, ali moguće je. Omiljen među damama, pevač grupe Legenda Ivan Milinković ispričat će nam kako se borio sa holesterolom i nadam se izborio. Dobro nam došli. Hvala najlepše, lepo vas našao. Ali pre nego što počnemo ovu vrlo interesantnu i da tako kažem vruću temu, voljela bih da proverimo kako je stanje u publici. Ko od vas ima povišene vrednosti holesterola? Molim vas da budete iskreni. Dakle, doktorka, ovo je većina. Ovo je 80%, koliko sam ja, koliko ja vidim. Je li tako i u praksi? Kažu da je negde između 30, po nekim statističkim podacima, pa čak i do 70%, zavisi gde ga merite. Jasno. Ivane, kako ste vi otkrili da vam je holesterol povišen? To je bila 2005. godina. Znači, govorimo sad unazad 12 godina. Kad sam još bio mlad. Htio sam da kažem da sam otišao, naravno izadio, kako kaže doktorka, prvo naravno biohemiju radi osnovnu, onda sam uradio nešto što je bilo potrebno da bi se znalo, naravno, pored svih drugih analiza, stvarne vrednosti holesterola i naravno i LDL-a i HDL-a i tog, kako kažu, i dobrog i lošeg. Tako da sam uradio na dva mesta i na kraju sam shvatio stvari da imam holesterol. Naravno, ja nisam to osjećao. Kolike su to bile vrednosti? Pa vrednosti su bile otprilike, evo, doktorka zna koliko je to, 7,6 do 7,7 je bio ukupni holesterol. Ali kod mene je ona varijanta da je LDL uvek povišen verovatno na konto, na račun HDL-a. HDL se smanji, oko 1,5 mi je bio tada. A LDL loš taj je bio negde oko 5,6. Dakle, vrlo je važno da rezultate čita neko ko se razume u to. Tako je. U odnos LDL-a i HDL-a. Dakle, LDL je loš holesterol, HDL je dobar holesterol. Ali kada govorimo o ukupnim vrednostima, Ivan je rekao 7,6, 7. Jeste. Kažu da je normalna granica 5,2. Koje su dozvoljene gornje granice ukupnog holesterola, koje su dozvoljene gornje granice LDL-a i koje su dozvoljene granice HDL-a? Prema ovom posljednjim preporukama 5,2 do 5,4 ukupan holesterol. Nekada je to bilo 5,9. Znači sad sve ide niža ta granica. LDL holesterol 3,2, 3,5 to bi negde recimo ajde bilo gore. A HDL holesterol treba da znači bude što viši. Treba da bude preko 1,8. Ja kad vidim da sa kombinacijama suplementacije i ishranom pomerim HDL holesterol na 2,3, a spustim LDL holesterol, ja sam jako zadovoljna. Pa kako da ne? Pa naravno da je moguće. Ja, znate što vrlo često se govori da kada se obara holesterol, pada i dobar i loš holesterol? Pa zavisi čime ga obarate. Jel da? To je pa to. To su tajne struke, tu nema. Znači, kada obarate jedno i drugo, to onda nije okej. A kada suplementacijom i ishranom, individualnim pristupom, vi nađete tu čarobnu formulu za svog pacijenta, eto onda nešto sasvim drugo. Tako da, a i mnogo je bitan odnos ukupnog, odnosno HDL holesterola i LDL holesterola, postoje tablice. Znači, ti odnosi bi treba da se prate. Tako je, to treba da gledaju stručnici i da svog pacijenta shvate kao jedinstvenu individu i da sprem njega koncipira i program ishrane i plan lečenja i tako dalje. Znači, ne gledajte samo te biohemijske analize, ne lečimo laboratoriju i ne lečimo te parametre koji tamo suvo pišu, nego našeg pacijenta, da, koji je ceo sistem. Ivane, kako ste se hranili u tom periodu kada ste otkrili holesterol? Sećate li se nekih karakterističnih, da kažemo, obroka? Sećam se, da, da. Ja sam konsultovao jednog nutricionistu. On je meni napravio za aktivni i za bazalni metabolizam jedno bukvalno uputstvo. Ja sam dobio jednu, nazovite knjižicu A4 formata, koja ima nekih svojih sigurno 30-40 stranica, gde je on meni bukvalno sve namirnice koje mogu da koristim i koje su poželjne, doveo naravno od povrća, od voća i tako dalje, od mesnih proizvoda, mesa, prerađevina, sve ono što mogu da jedem. On je meni napravio raspored ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota. A nedelja jedeš po želji. Dobro. Ja sam tek kasnije shvatio u stvari da je ta nedelja dan, kako kroz dve, tri nedelje prolazi ta neka nazovi terapija, da ti više ne želiš da jedeš ono što je nedeljom kao jediš šta hoćeš, nego ono što si zaista navikao. Tako je. A to je da bi recimo ponedeljak, sreda i petak bilo da se jede, ako je meso u pitanju, belo meso,
A utorak, četvrtak i subota je bilo da li teletina, da li riba, ali samo jedan dan teletina, a ova dva dana riba. Dakle, ne mnogo crvenog mesa, jel? Ne, nikako. Znači, samo jedan dan u nedelji na neki način. Međutim, ono što je bitno, bareno na pari najviše, upotreba soli strogo zabranjena. Onda, naravno, svi ugljeni hidrati koji su, naravno, koji sadrže ugljeni hidrati, namirnica koje to imaju, kako kaže doktorka, sve što je fruktozu obrađili, sama fruktoza, recimo med mi je bio zabranjen, to znam. Tako da sam se ja vrlo brzo privikao na to. I naravno, jako mali unos hleba. Da, da. U principu, ja sam kao mali dosta to jeo hleba. I pretpostavljam i slatkiši, jel? I dan danas, da. I dan danas volim peciva, ali nekako sam to sve seo i navikao sam se. To je bila 2005. godina, 1. novembar, kada sam ja krenuo u tu, nazovite, akciju nutricionističkog tog pristupa. I 22. decembra sam napravio analize ponovo. Znači, to je bilo meseci 22 dana. Meseci 22 dana samo, bez ičega drugog. Naravno, treninzi, ja sam relativno ili dosta aktivan čovek, zaista. I ja sam... Ako doktorka zna bolje, te referentne vrednosti koje su, ako je recimo, ne znam, LDL doktorka 5, koliko je sada gornja granica? Za LDL 3,2, 3,4. Za LDL 3,2, 3,4. Meni je bio 5,2. Meni je bio otprilike 3 ili 2,9. Drastično je pao. Drastično, znači nije bio između referentnih vrednosti donje i gornje granice, ali je bio negde na trećini. Što pokazuje, recimo, da je jednostavno bila... Da su uspili bez lekova? Ne, nego samo nutricionističkim pristupom. Tako kažem, bez lekova. Dakle, bez lekova. Da, nisam vas čuo, Marija. Samo bez lekova, i to je jako bitno reći, ali znate šta, ja sam shvatio da verovatno to malo i genetski. Pošto kod mene u porodici, majka, a čuo sam, a svi su normalno vitki, relativno vitki, tako je, da i nekoliko doktora mi je rekao, čak jedan koji je kod koja sam išao na ultrazvuk, Ivan i ja sam vitak i sad imam dugo godina povišen holesterol, što ne mora da znači kod gojaznih ljudi recimo da imaju povišen holesterol. Apsolutno to nema veze. A to nije doktorka, jel? Nije, pa postoje takozvane healthy obese, znači zdrave debeljuce, a postoji thin outside, fat inside, znači tofu, kako ih zovu. Znači oni su mršavci, a imaju masnu jetru, imaju kardiometabolički sindrom, znači povišene vrednosti šećera, povišene vrednosti masnoća, hipertenziju i tako dalje. Dakle, nije sve onako kako vidite vi iz polja. Imamo mi dobru izreku, s polja gladaca iznutra jade. To smo mi. Doktorka, pomenuo je Ivan genetiku. Koliko genetika može da bude ta koja neminovno nosi holesterol? Znate da kažete da zdravo živite i na kraju opet holesterol visok. Pa, standardna priča je da je to takozvani nepromenljivi faktor rizika. Znači, vi imate one promenljive faktore rizika na koje mi možemo da utičemo. Dakle, vi možete da utičete šta jedete, koliko jedete, da smanjite holesterol. Da se krećete. Naravno, da ste fizički aktivni i to se zna tačno kada i koliko i na koji način. A ono na što ne možete, ja se nadam da za 10 godina nećemo reći e, na to ne možemo da utičemo, jer su već pomaci u nekom genetskom inženjerstvu i nekim primjenama nekih stvari ipak se pomerile. Koliko godina se već bavim konkretno kardiologijom i sad svake godine izađe novi i novi update-ovan vodič za određivanje skora za rizik. I sad vi uzmete, aha, pacijent puši super X, pacijent ima hipertenziju, važi toliko bodova, ohoho, to se lepo sve sabere. Šta je još na toj listi osim pušenja hipertenzije? Diabetes je na svim, znači gde god uzmete kardiološki vodič za preventivu, za neki skor sistem za procenu rizika, diabetes je broj 1. Šta smo rekli, pušenje? Diabetes, pušenje, gojaznost, hipertenzija, dislipoproteinemija, i naravno ono što smo rekli, prvo nasleđe na koje mi ne možemo da utičemo. Pretpostavljam i način života koji podrazumeva neaktivnost. Fizička aktivnost ne spada, odnosno neaktivnost nije baš direktan faktor rizika. Koliko stres utiče na to da holesterol skače? Pa kažu da direktno neke studije, ja nisam iskreno rečeno o tome čitala, ali se zna da stres, s obzirom da je ceo patofiziološki mehanizam u stresu, je da najveći deo njega zapravo podizanje adrenalina, adrenalin radi lipolizu, znači otvaraju se lipolitički enzimi i može da se podigne masnoća. Sad, koliko je to trenutno? Koliko to trenutno može? Ništa što se trenutno dešava ne može da neki dugoročni efekt. Kada je prvi trenutak da se proveri holesterol? Kada biste rekli proverite holesterol obavezno u tim godinama?
preporuke kažu da maltene svaki odrasli individuo nakon 20. godine treba da proveri holesterol, a postoje neke screening studije gde se radi i kod dece. Znači i deca mogu da imaju povišene vrednosti holesterola, kod njih su kriterijumi malo drugačiji, malo su niži, ali tu ste recimo u tim screening metodama u situaciji da na vreme detektujete onu decu koje imaju urođeni poremećaj metabolizma masti. I kako, jednom godišnje, jel? Jednom godišnje i naravno, znači vi kad počnete nešto da menjate u svojim životnim navikama i tako dalje, onda možete da očekujete ako krenete da jedete slatkiše, što ne treba, ako krenete da pravite nepravilne razmeke obrucima i tako dalje, onda naravno u jednom momentu odete u laboratoriju pa pogledate sebi i onda vi znate ako je sve okej, okej. Ako nije, ne konsultujete doktora Google-a, molim vas. Odlično. Ivane, koliko vi sad često proveravate holesterol? Ili idete jednom godišnje? Ja. Dobro. Treba, upravo mi je, verujte mi, danas mi je majka rekla baš nešto smo videli, treba da odeš da je prekontroliš. Sve ti je važnije od tebe. Ja sam imao, kad je doktorka rekla malo prije, podsjetila mi, ja sam zvore sam kažem, imao sam masnu jetru. Imao sam masnu jetru. E sad, to je nešto drugo, ali može dosta da se... Uradi ishranu. Što kaže doktorka, da. Doktorka, pomenuli smo tu famoznu ishranu. To je nešto što ljude vrlo intrigira. I kada kaže neko visok holesterol, prvo što će vam reći, odmah izbacujete svinjsko meso, slaninicu, izbacujete jaja, puter, sve ono što ide. Koliko su te namirnice odgovorne za stvaranje visokog holesterola, a koliko neke druge? Imamo takozvani dnevni ritam i imamo noćni ritam. Zna se, kada ujutru ustanete, koji vam se enzimi luče, pankreasni enzimi pre svega, hlorovodonična kiselina, podiže se kortizol i mi se budimo. Od nas naš organizam ujutru očekuje da se najedemo. Dakle, da mu obezbedimo energetski vrednu hranu, da mu obezbedimo i dobar hleb, da mu obezbedimo i dobre masnoće, znači koje postoje u puteru i te silne predrasude. Dakle, ja kada sam bila student 80-ih godina, mi smo iz tada higijene, koja je i sada predmet na fakultetu, učili nikako puter, margarin. A margarin se zna da postoje, sada se tačno zna, u nekim ozbiljnim zapadnim zemljama je zabranjena primjena transmasti, tako je, koje su mnogo, mnogo gore od tog famoznog holesterola koga se svi plaše. Drugo, kad ste kazali jaja, znači jaja u sebi sadrže ogromne količine dobrih materija, sadrže pre svega belančevine, sadrže lecitin, sadrže neke vitamine, ali sadrže i holesterol. I ujutru kada vi pojedete obareno jaje, znači vi ste svom organizmu ponudili ono što on od vas očekuje. Kvalitetnu hranu. Kvalitetnu hranu i on će preraditi taj holesterol u dobar holesterol, a loš holesterol neće ni pogledati. Je li to znači da je jaja dozvoljeno jesti ujutru, ali baš nije dobro za večeru? Nije dobro za večeru, zato što se tu upravo ta dnevno-noćna varijanta oko enzima menja. I znači, ujutru ste pojeli i dali ste ono organizmu što mu treba, preradit će u dobar holesterol, a uveče ne. Uveče, pa i sami znate da naš narod voli da kaže ujutru se najedi kao car, ne znam kako ide u podne baš sad. Podeli sa nekim, a večeru daj neprijatelju. Neprijatelju, jeste. Da vas pitam, moram da pitam, jer sad svi cupkaju da čuju za tu slaninicu i za to svinjsko meso koje je toliko osuđeno da pravi silne probleme. Zloglašene su stvari, prosto su zloglašene stvari i to su verovatno medicinska struka napravila tu ozloglašenost. Što se tiče slaninice, isto je priča kao i za jaje, isto je priča kao i za puter. Da, ali ujutru. Znači, ujutru kada može organizam da vam prevari, kada je on prebogat tim enzimima koji mogu lepo da svare i da stave tamo gde šta treba, to je okej. Znači, pečenje za doručak. Ne, možete slaninu da jedete za doručak. Koliko je šećer kriv? Znate, peciva i sve ono što je savremen način života doneo, koliko je baš ta hrana kriva za visok holesterol? 70. godina, tu su čak učestvovali neki dojeni tadašnje jugoslovenske kardiologije, to je bila velika studija, 7 zemalja, i krenulo je ispitivanje koliko je povezana masna hrana sa incidencom umiranje od kardiovaskularnih bolesti. Već posle par godina se došlo do zaključka, jeste direktna povezanost, izbacujte masti iz ishrane, i sabrali su A i B i došli do D,
a neko C su preskočili. To C su šećeri. Dakle, niko nije rekao ni jednu jedinu reč o šećerima. Industrijski prerađena hrana je krenula da se izbacuje i minimalne količine masti koje su postojale i na taj način vam hrana gubi ukus. Time što ste izgubili ukus, mora nešto da se nadoknadi. I našli su rešenje, veliki... Dodati šećer. Da, dodati šećer i to jeftin fruktozni šećer iz kukuruza. Šećer se u jetri, posebno fruktoza, znači saharoza je glukoza plus fruktoza. Znači oni klasični beli šećeri što mi svakodnevno vidite po rafovima. Fruktoza se u svom metabolizmu pretvara u masti. Masti jetru. A znači, fruktoza je šećer iz voća? Tako je, fruktoza je šećer iz voća, s tim da fruktoza iz voća je nešto malo, kako bih rekla, blaža, jer ima i vlakna. I onda vi kad pojedete fruktozu sa tim vlaknima, ta vlakna zadrže malo to voće u crevima i bakterije pojedu fruktozu pre nego što stigne do jetre. A koncentrovani sokovi i prerađena hrana ide direktno u jetru i tamo se upravo masti jetra, to što smo rekli, to se ultrazvukom danas imate. Da vas pitam, čak i da ne jedete masnu hranu, da ste bazirali ishranu na sokovima, belom pecivu, slatkišima, možda se desi da imate... Možete da imate, znači nećete biti toliko gojazni, naravno u jednom momentu će početi i gojaznost, ali ćete biti, imat ćete masnu jetru, imat ćete rezistenciju i počet će šećer da se pokazuje kao visoko krvi. Dakle, ako sam ja dobro razumela, da rezimiramo, masnoće kao što su margarini su štetne baš za ovu, kako da kažem, temu o kojoj govorimo. Tako je, tako je. Šećeri, bela peciva, je li tako? To je sve što treba da izbegamo. Sokovi, je li tako? Razni industrijski proizvodi. Suštinski, meso, masnoće koje su u mesu, jaja, čvarci, slaninica. Tako je, slanina. U jutarnjem periodu. U jutarnjem času. Dakle, rekao još jedan put, jutarnji sati kada mi to lepo možemo da izmetabolišemo onako kako treba. Palo mi je sad upravo na pamet. Srbi jako vole da piju pivo. Pivo ima jako visok glikemijski indeks, da kažem. Upravo je to koje podiže šećer u krvi. I alkohol takođe. Pa koliko pivo, recimo, i alkohol može da napravi problem? Sami znate, ako se preteruje sa alkoholom, naravno da se dižu holesteroli i naravno da možete dovesti do ozbiljnih bolesti jetre. Pa i na kraju krajeva i do ciroze. Znači, sve je pitanje količine, dužine, upotrebe i tako dalje. Dakle, moramo imati meru u svemu. Jasno. Pretpostavljam da vas ova tema jako zanima, a vidim da i mnogi imaju povišen holesterol, pa pretpostavljam da imate neka pitanja za doktorku, izvolite. Imam ja. Aha, slušamo vas. Pitanje za doktorku, da li možda neki biljni čajevi ili jabuko, sirće ili kombinacija đumbira i meda, đumbira i limuna u stvari, može da utiče na to da se smanji holesterol, da ga reguliše? Pa postoje prirodni preparati koji su na bazi biljaka i crvenog pirinča i tako dalje, koji uz adekvatnu ishranu, znači uz adekvatnu ishranu mogu da vam smanje. Znači to nisu lekovi, to su samo biljke koje su čak ušle u posljednji vodič za dislipidemiju iz 2016. godine. Do skora je to bilo sve rezervisano za hemijske preparate. Kada je u pitanju med, to ne, to nikako. Dakle, mi to ne preporučujemo, barem ne. A kada je u pitanju đumbir, limun, zašto da ne, mislim to, ali naravno iz ishranu. Ne možete vi sad, ne znam, da pravite ozbiljne greške u ishrani, a da pijete nešto i sad očekujete, da očekujete ne znam šta. To je isto što ja uvek volim da kažem, nema čarobne tablete, ni za gojaznost, ni za dijabetes, ni za kretanje, ni za metabolički sindrom. Znači, u našim rukama je čarobni štapić ako hoćemo da se rešimo nekih faktora rizika, a taj štapić treba da nam da stručnjak. Ivane, nismo pomenuli lekove, rekli ste da ih niste pili, a zašto? Pa ne, u ovom mom slučaju još uvek, ako se pokazalo da može da se skida ovim putem, ne. Upravo zbog onoga što je verovatno neko ko mene pozna i moji prijatelji od tih stručnih lica rekao, Ivane, ako se krene u te ove lekove, onda je to malo ono na duže staze i verovatno do kraja mora da se pije. Vrlo su intrigantni lekovi koji se koriste za spuštanje holesterola i pretpostavljam da nekada postoje urgentna stanja kada vi vidite da je ogroman holesterol i da on hitno mora da se obara, kada su oni zaista i neophodni. Međutim, statini se zovu lekovi, jel tako, koji se koriste za obaranje holesterola, kažu da oni moraju da se piju ceo život.
Pa preporuke tako kažu, ali kada imate osim povišenog holesterola još i neki drugi faktor rizika. Dakle, vi morate... Pričali smo visok pritisak. Tako je, povišen krvni pritisak, da ste već imali neki događaj, aha, znači da ste imali infarkt, šlog ili tako nešto što je već pokazalo da vi već imate jednu ozbiljnu aterosklerozu, onda se preporučuju statini. Međutim, ima vrlo često se desi da pacijenti imaju nuz efekte od statina. Znači, pacijent dođe i kaže da otruka mene bole noge već dve nedelje od kad ste mi dali onaj lek. I vi onda izmerite, može da se izvadi iz krvi kao laboratorijska analiza kreatinin fosfokinaza koja pokazuje da su, da su doveli do rabdomiolize, odnosno do nekroza, nekrotičnih procesa na samim mišićima. Dakle, nije to baš uvek da su 2 i 2, 4. Pa sve što postoji, što je hemija, mora dobro da se zamislimo da li je to baš zaista tako. Da, da. A vi, ako krenete da uzimate statine, ok, vam je kardiolog preporučio i ja ih pišem na svojim izveštajima na otpusnim pismima, ali ako vi ne promenite svoj životni stil i ako i nastavite i dalje da jedete sve što ste jeli do tada, pa onda ne vidim čemu svrha statina, jer ako ste ih shvatili kao čarobnu tabletu, prevarili ste toga se. Nema. Toga nema. Toga nema. Mnogo vam hvala što ste nam bili. Toliko smo toga naučili i nadam se da će vam koristiti sigurno, i meni i vama. Ne zaboravite da što manje koristite šećer i slatkiše. Od toga ne može da bude gore, može samo da vam bude bolje. Mi prelazimo na istine i zablude.